Javno preduzeće Putevi Srbije nastavlja sa unapređenjem podizanja bezbednosti u saobraćaju i pre svega podizanja svesti svih učesnika u saobraćaju. Iza nas su urađene kampanje kvalitetno sa dobrim rezultatima, 3 sekunde ceo život, a tokom letnjeg perioda plasirali smo kampanju Ne vozi zaustavnom trakom, ne zaustavljaj život. Trudili smo se zbog povećanog prometa vozila i mnogo učesnika, naročito u tranzitu kroz Republiku Srbiju, da plasiramo tu kampanju u tom periodu. Ispred nas je sada, i mogu slobodno da najavim, emitovanje u narednih mesec dana naše nove kampanje Znak znači život. Znak znači život želimo da ukažemo da uništena, pokradena saobraćajna signalizacija može da ugrožava pre svega bezbednost u saobraćaju i može da dovede do saobraćajnih nezgoda sa teškim posledicama. Apelujemo na sve da podrže, kako mediji, tako i stručna javnost, da podrže našu akciju, da se priključe našoj kampanji i da zajedničkim snagama sačuvamo ono što treba da bude na državnim putevima i autoputevima Republike Srbije, a to je da se sačuva bezbednost u saobraćaju.